Poslanica Olgica Batić. Hvala, konačno, uvažena predsedavajuća, poštovani članovi vlade. Koliko ja znam, održavanje ove sednice predložila je Liberalno-demokratska partija. Sad ja ih ne vidim, ne znam da li ih neko od vas ovde vidi da su oni prisutni i toliko o tome koliko njih uopšte zanima tema bezbednosti hrane u Srbiji i zdravlje građana. E sada, naravno, preći ću na ono što treba da kažem. Naravno, pošto se često vrlo dešava da ovde političke stranke, morat ću brzo da pričam, svojataju određena pitanja, naravno, i određene teme kao svoje, onda bez laže skromnosti mogu da kažem da je prvo o temi aflatoksina pričala Demohrišćanska stranka Srbije, da je u Skupštini prvo pitanje o mleku i aflatoksinu sam postavila ja, upravo ispred Demohrišćanske stranke Srbije, za sve one koje ne znaju, mogu da pogledaju stenografske beleške i da izvrše uvid u to, to je bar laka i proverljiva činjenica. Na trećem vanrednom zasedanju dana 12. postavila sam vam poslanička pitanja i vama i ministarki zdravlja. Takođe podsjetit ću gospodina Kneževića, upravo da je Demohrišćanska stranka Srbija podnela amandmane na predlog zakona o budžetu, upravo sa ciljem da se obezbedi kako zdravstvena zaštita, nadzor nad bolesnim životinjama i ljudima, isto tako i bolestima koji se prenose putem hrane, pa da se u tom cilju obezbede veće sredstva iz budžeta za veterinu, jer je veterinarska služba upravo ta koja je zadužena za kako sledljivost proizvodnje, tako i životinja, prometa životinja i hrane životinskog porekla, kao i za pružanje garancija za izvoz mleka, mesa i drugih životinskih proizvoda. Naravno, ti amandmani nisu prihvaćeni i naravno da se ja ne ljutim zbog toga što nisu prihvaćeni. Takođe, na predlog zakona o podsticajima u poljoprivredi i u ruralnom razvoju podnela sam dva amandmana koja se direktno odnose na veterinarsku službu i direktno se odnose na proizvode životinskog porekla, između ostalog i na mleko. Takođe, ni ta dva amandmana opet nisu prihvaćeni i ta opet nisam ljuta, naravno, što niste prihvatile. Sada, istina je da sam tada imala kritički odnos prema vama, vidite, danas ga nemam i to bez trunke cinizma govorim i onako iskreno. Ono što sam ja podnosila i ono što sam ja predlagala, konkretno se tiče veterinarske službe, to su upućeni i neke vaše, recimo, državni sekretar, kojim sam odborima za poljoprivredu, budući da sam prisustvovala, sve te savete davali su mi ljudi koji su u veterini više od 30 godina, koji su najeminentniji stručnjaci i to je takozvani taj moj savet staraca čije sugestije rado prihvatam i koje me pripremaju kako za sednice odbora za poljoprivredu, tako i za sve druge. Naravno da ste pravovremeno reagovali, istina doduše malo kasno i nespretno, bar u medijima, ali bolje ikad nego nikad. Poslali se uzorke na pravo mesto i niste kalkulisali i to je takođe, smenili ste neke od onih koji su i trebali na kraju krajeva da budu smenjeni, ali ostali su i neki prisutni u vašem ministarstvu, kao što je recimo konkretno pitanje za vas, jeste kako to da državni sekretar na odboru za pravosuđe, koji se odaziva na prezime Golubović, daje potpuno netačne i neistinite podatke koji se tiču veterinarskih stanica, a na moje, evo, završavam, na moje konkretno pitanje kada je veterinarima i šta je plaćeno od septembra meseca do današnjeg dana. Hvala. Samo se prijavite, ministre. Izvolite. Nežević. Izvinjavam se, pošto ste brzo govorili, ja sam pokušao da pišem nešto, pa nisam stigao do kraja. Nisam na ovo jedino pitanje koje ste postavili, nisam. Šta je plaćeno? Ja nemam tako pojedinačno svrstane podatke. Ja mogu da vam kažem da smo mi podređeni merama, tako imamo otprilike svrstane podatke, da smo mi ostali duži nešto iz genetike, naravno četvrti kvartal za mleko i da smo u principu sa 99% izmirili sve svoje obaveze iz 2012. godine i sve obaveze iz 2011. godine. To je podatak koji ja imam iz ministarstva. Tačno šta je plaćeno, mislite veterinarskim službama ili kome? Pa evo, ja opet moram vama već treći put da kažem, evo, proverit ću i odmah ćete dobiti odgovor vrlo hitno. Nemam podatak, stvarno. Ovde kod sebe bar. Hvala, Olgica Batić. Pa evo, ja ću vam dati podatak, nije im ništa plaćeno od novembra 2012. godine do današnjeg dana. Eto, proverite i u Narodnoj banci, proverite
svuda gde možete, pa ćete doći do istog toga. Za kraj, naravno, ono što želim da kažem jeste da ne možete na ovome da se opustite i da na ovome sve ostane, jer pre svega, posle naravno svega slede i analize mesa, prisustvo nutrita i nitrata, kancerogenih naravno substanciji, budite sigurni da tek sledi analiza proizvoda kao što su jaja, mesa, prerađevine. Ako to ja znam, onda sam sigurna da vi tek to treba bolje od mene da znate. Naravno, moje dodatno pitanje je šta je sa šefovima poljoprivredne inspekcije i šta su oni radili sve ovo vreme i kolika je njihova odgovornost upravo u ovakvoj aferi koja je delom naravno ispolitizowana. Zašto i da li uopšte postoji vakcina protiv klasične kuge svinja, jer ukoliko nam se slučajno ove godine dese poplave, onda se ona ne leči. To pretpostavljam da znate. I naravno, terenski veterinari predstavljaju elitni deo ovog društva, oni su svoj posao časno uradili i očekujem da mi date odgovor na ono prethodno postavljeno pitanje. Hvala puno. Hvala, ministar Knežević. Prijavite se samo, molim vas, još jednom. Dakle, od 11. meseca nisu plaćeni, a ne od septembra, tako ste rekli. Ništa, evo, vidjet ćemo to ovih dana, imamo sredstava na računu, tako da ja mislim da neće da bude tu nekih posebnih problema. Što se tiče šefa poljoprivrednih inspekcija, mi radimo promenu sistematizacije, očekujemo nova kadrovska rešenja i očekujemo da vlada možda na sledećoj ili tamo na onoj sednici usaglasi, odnosno da saglasnost na našu sistematizaciju, pa ćemo onda moći da radimo i ta kadrovska rešenja. Hvala. Gospođo Batić, nemate više prava na postavljanje pitanja. nemam prava zaista da vam dam. Reč ima narodni poslanik Karolj Čizik.